amanet. Koliko detinjstvo utiče na životni put? Da li zaista možeš pola veka na najbliže nesvesno da budeš ljut? Da li zaista prokletstva i poroke ti u amanet ostavljaju preci? Da li ubice svoje kazne ostavljaju svoje deca? Sinovi pijanaca često pijanci postaju. Kažu da bolesti u genima ostaju prezimena, kao da nose u sebi ponašanja, modele, nesrećni, ne nalaze sreću. Koliko god puta da se sele. Kako da promeniš nešto u sebi što ti je rođenjem pripalo? Da vidiš da nema ništa tvoje. Ostaviš ga. Gde je davno ostalo. I zahvališ se na svemu dobrom što si dobio od onih što birao nisi. Ti sad imaš svoju dušu, svoj život. Niko nije bio kao ti. Poseban ti si. Marko Milošević, Poezija života. Kož.